Počinjem video sa 0 gemova, a svaki put kad pobedim, moram da kupim 1000 gemova u Stumble Guysu. Ja želim danas sve pare da potrošim, zato obavezno gledajte do kraja, da vidite koliko ću para potrošiti na kraju. Samo je poenta da pobedim što više gemova, okej? Ne, skristu ću, za malo. Dobro, može ovde i sad možemo lagano preko. Ne, gurnuli su me, jel ti mene zezaš, brate? Pa nemoj sad da padnem odmah na početku ovde, to će biti najgore na celom svetu. 7, 11, 12... Ne, pustite me da pređem. Sad za kaznu moram svojih 400 gemova da potrošim. Da bukvalo putem na nuli. Tako da hajde kupim ovo za 100. E, možemo ovde da potrošimo sve. Neću tu da potrošim, pogledajte kakve gluposti, nema ni skinova. Kupit ćemo jedno ovo, to su samo emotovi. Da vidimo da li ćemo imati sreće sa nekim cool emotom. I ajde, daj mi nešto što nema, please. Može govno, daj govno. A, okej, može i ovo. To nemam, čini mi se. I uzet ćemo ovaj special za 50p. Uuu, tu može svašta da se dobije, pogledajte. Tu ću potrošiti bukvalno samo ostatak gemova da ostanemo skroz na nuli. Da bi mogla da kupim. Tako da idemo da vidimo. O, komad, jel moguće? Kao da nisam ni treba da potrošim, dobili smo komad. Znači, nemoj mi to raditi. Daj mi please neki special, znam da ima. Evo ga. Uncommon, da li je moguće? Dobro, još imamo par opcija. Please sad svi izuništavajte like da dobijemo special. Ljudi, legendary za malo, okej re. Sad svi ako niste ljudi, izuništavajte brzo like, kliknite to dugme. Date sreće da dobijemo nešto bolje. Common. I sad smo pali skoro na 0 gemova. Idemo sad ozbilj ljudi, vreme da pobedimo, zato što hoću što više gemova da dobijem danas. Okej, ne znam da mogu preko, okej, definitivno ne mogu, znači moram skroz okolo sa svim igračima ovde, iako su previše brzi. Ja ne znam šta se desilo sa samom gajzoma, postoje mnogo jači i teži nego inače. Okej, nećeš sad da me gurneš, to je to, prelazimo lagano. Idemo ljudi sad ovde preko, ja želim da do kraja videa potrošim što više para na gemove. Šta mislite, koliko ću kupiti na kraju? Napišite sad svi u komentarima koliko ću para potrošiti na kraju videa, zanima me šta mislite, koliko će to biti na kraju. Okej, da vidimo da li ćemo sad uspjeti da pređemo, da, sad prelazimo lagano. Možda i ne. Uff, za malo, ovo je bilo toliko blizu, ljudi. Sljedeći mapa je Hot Wheels. Ja ovo sam igrao samo jednom u životu, ljudi. I sad ne znam da li ću znati da pređem. Okej, daću sve od sebe da pređem ovo zato što stvarno vam kažem, jednom sam igrao i to je to. Tako da, okej, idemo. Za sada video odlično, banane i ja smo prvi. Idemo prvi, to je to. Okej, možemo ovde da stanemo, to je to. I bam, okej, koliko se ja sećam, ovde postoji neki life hack koji sam pokušavao, vjerojatno svi znate da ovo što svi rade sad sa strane, ali ne, okej, dajte mi brzo, hoću zeleni. Okej, idemo ljudi što pre. Želim da pređem ovo, da me niko ne zaustavi. Jao, jel moguće da sam se zaglavio? Jel moguće sam ovoliko spor, bukvalno su svi ispred mene? Ne. Aaaa, zaglavio sam se ovde. Okej, još uvek su svi ispred mene, ali to me neće sprečiti, ljudi. Idemo da pređem ovo najbrže što možemo. Okej. Svi su pali, to je to, to mi reci, svi su pali odavde. Yes, a, zaglavio me. Mislim da smo ekstremno blizu cilju. Evo ga cilj ovde. Ne, nije. Ovde je onaj, ovde su usta. To je to, prolazimo. A, zaglavio sam se. I, jel prelazimo? Mislim da je ovde cilj. O, to je to, uspeli smo ljudi, kvalifikovani smo na sledeću rundu. Sada je moment istine, da li ćemo pobediti ovu rundu i kupiti 1000 gemova. Da vidimo koja će mapa da bude i... O, okej, ne volim ovo iskreno, najviše vrste kad je ovo finalna mapa, ne znam što. Pazite sad ovako, idemo prvi skok ovde da napravimo, to je jako bitno. Okej, idemo sad sa strane ovako, to je to, niko nije pao za sad. Ljudi, ovi igrači su previše dobri danas, šta se dešava? Pao neko iz moje grupice i još neko je pao, to je to, još jedan. Idemo, samo svi palite. E, banana je dobra, pogledajte banana koliko je blizu. Ajde, to je to, banana je pala, yes. Još uvek ti... Jel moguće, ja ne mogu da verujem. Znači, sad ću izgubiti 100%. Ne mogu da verujem da sam pao. Pogledajte, neko je već prešao tamo ispred. Da, ovaj lik će pobediti. Pogledajte ga, već je tamo ispred. Ne, on čeka da mi dođemo. Znao sam. Sada zašto nemam gemove, hoću da potrošim malo tokene i otvorit ćemo 4. Ostavili ste 10 like, tako da sad kliknite svi subscribe da dobijemo special karticu, ljudi. Svi brzo. Za malo. Red sam rekao, kada kliknite subscribe dugme, povećat ćete šanse, tako da kliknite ga, ljudi, sad. Da vidimo šta će da bude, opet je special bilo blizu. Okej, ja verujem da možemo da dobijemo danas special. Da li vi verujete ili ne? To ćemo uskoro vidjeti. Čekaj. Okej, za malo, legendary, dobro. Da vidimo da li postoji šansa da iz ovog bude special. Ja kažem da postoji. Idemo sad. Stani! Epic! Osjećam se srećan zato što znam da ste svi ostavili subscribe, tako da otvorit ću još jednu. Znam da postoji šansa, ljudi. Hajde vidimo da li će to biti odavde. I... Stani, legendary, ne? Nego, nema ništa. Bukvalno ni nema special. Ej, dobili smo ovu, mislim da već imam. To jest, nemam, ovo je prvi put da sam uzeo crvenog skeletona, to mi reci. Ovu rundu počinjemo sa mapom na kojem sam prethodno izgubio, tako da ne znam da li je to sreća ili nesreća, ali svi imaju banane odjednom. Pogledajte, još dve banane su ovde. Dobro. Za malo da padnem.
Ovo je to bilo tako blizu. Još uvijek sam blizu. A, neko me udario. Ne mogu da vjerujem kako mrzim taj punch emote. Moram da pređem ovdje. Okej. Još uvijek niko nije prešao, dobro? Staćemo ovdje sad. Ne znam kako sam uspio da pređem, ali evo ga, to je to. Ma lagano. Ovo je bilo najlakše prelaženje ikad. Ne zaboravite da se rok čokolade sada na shopu. Kao i sljedeći duks. Veliki fond za njega. Njemu je stigao isti duks kao i meni. A uskoro dolazi nešto na shopu što ćete moći da nosite uz duks samo tišina. Probajte da pogledate u komentarima šta će to biti. I druga mapa je, oh my god, mrzim ovo. Najgluplje pločice koje padaju, ali još uvijek ne želim, ja idem prvi. Znači, slobodno vi samo cepajte prvi, ja ne želim. Ovo nikad bi sve otvorio. Okej, dobro, prelazimo ovdje, dobro, to nije toliko loše. Guraju me, ne, nemojte da me gurate, prestanite. Ovaj lik je pokušao, ni ovo nije zelena. Pa čekaj, ko je zelena onda? Neko me šutnuo, znači ne mogu da verujem. Ja ću nigdje sačekam da probaju, pa ću onda da pređem. Imam neki osjećaj da može ovdje, a? Šta vi mislite? Mislim da je tu, jeste, tu je zelena, okej? Šta mislite, da li je ovo prva zelena ili nije? A, to je crvena, okej, znao sam. Trebalo bi onda da je vamo. Jeste, to je to, okej, svi se guraju, nikako nije dobro. E, ja mogu da ih šutem. A, šutao sam samog sebe, kako sam glup. Okej, ljudi, ja sam najgluplja osoba na celom svetu, jer sam šutao samog sebe i sad neću preći. Da, ja sam najgluplji. Nemoj da mi... Ne mogu da verujem. Jungle Roll je sljedeća mapa i ja sam siguran da ovdje mogu 100% da pobedim. Samo se pojave ovdje. A, okej. Pojavili su se na najgore mestu. Svi su išli kroz blato. Okej, prelazimo ljudi sad sigurno. Ne postoji način da padnem ovdje. Malo pre sam rekao da ne postoji način da padne, ja sam pao. Znam ljudi, nemojte da mi se smijete. Kogod sad gleda ovo i smije se, ići ćeš u pakao, to nije fair. Ja mislim da postoji način da pređemo ovdje bez padanja. Tako je, tako sam i mislio. I ovdje sigurno prelazimo, sad ćemo da šutnemo nekog. Evo, njega sam šutno. A, on je mene šutio pre nego ja njega. To baš nije bilo lepo, ali mislim da prelazimo sigurno. To je to, mi reci. I, a, ne, uf, sam malo da ne pređem. Znači, šutnuli su me bukvalo na izlazu. Lost Temple, ovu mapu volim i mislim da sigurno mogu da pređem. Zaustavite se ovdje, dobro, i onda prelazimo vamo. Ja najviše volim ovdje desno da idem, iako je to duži put. Svi znate da je to duži put, ali nekako uvek pređem i nikad ne padnem. Kažem da nikad ne padnem i onda padnem. Okej, ne treba više nikada govorim da ne padnem, zato što svaki put kad to kažem, uvek se zagledim negde i zastanem. Ali, ide nam odlično ljudi, samo smo mi i još par likova ispred ovdje, tako da nisu baš nešto najbolji igrači u današnjoj rundi. Okej, prelazimo lagano. Dobro. Možemo preko, to je to. Yes. Okej. I sad mislim da možemo da pređemo lagano, ljudi. Okej, prelazimo ovdje. To je to. Moram da se zagledim ovdje jer svi će da padnu. I lagano ide prelaženje. To je to, ljudi. 2 od 10. Yes, postoji šansa da pobedimo. Da vidimo šta će biti finalna mapa. Please, daj nešto dobro. I imamo da tistine. Mapa će biti... laseri. Jao, ne. Ljudi, moram da se fokusiram. Ide sad full fokus. Bukvalno neću ni da pričam. Evo, sad čutim. Šalim se, ne mogu da čutim zato što moram da pređem ovo. Sam malo da se zakačim na laser. Dugo nisam igrao Stumble Guys. Ali to nije izgovor, ljudi. Moramo da pređemo ovo. Okej, idemo tu. Stumble Guys se otežao. Oh my god, nemoj mi to raditi, please. Okej, idemo tu, idemo vamo. Dobro. Niko nije pao, 1 od 7. Znači, samo jedan lik je umro. Ja se nadam da neće biti taj 8. koji će pasti. Iskreno se nadam da toga neće biti. Čekaj. Ovdje još jedan laser. Ovdje je 1, a ovdje je 2. Okej, ovdje ovako i ovdje možemo ovako. Odlično. Ide nam za sad super. Još uvijek niko nije pao. Sa svih strana me napadaju. Laseri, zaustavite se. Prestanite da me napadate sa svih strana. 3 od 7. Ljudi, please, želim da pobedim ovo. Sad se trudim više. Odakle je on došao, brate? E, mogu da potrošim gemove na ovo i sad ih imam bukvalno samo 5. Tako da sam ih sve potrošio. Idemo da otvorimo minimalno još 3 peka pre sljedeće runde, jer ja znam da će sljedeća biti pobjeda, ljudi. 100%. Tako da sad će da bude special. Okej, možda i neće, ali u sljedećem pada special sigurno. Dugo nisam dobio special, sad je vremena padne. Da vidimo šta će da bude i legendary izgleda. A, okej, epic. I ajde još jedna. Ova 100% mora da bude dobita, ljudi. Ja mislim da će mi rok čokolada dati sreću. Evo je. Za malo. Ljudi, vidjeli ste koliko je bilo blizu. Vrijeme je da pobedimo i da se kupe ti gemovi, ljudi. Znači, krećemo ovako. Za malo, okej, ovo je bilo blizu. I nije baš bilo najbliže, ali okej. Ja mislim da će sad biti samo ravno skroz napred. Izgleda da neće ipak. Izgleda da ipak neće. Nemojte da me gurate više. Znači, najviše mrzim kad me guraju ovako. Opet me šutno neko. Da li ti me ne zezaš? Okej, možemo sad da pređemo. Jes, to je to. Uf, ovo je bilo blizu. Ovo je bilo za malo. Vreme je da se potroše ti gemovi, sad ćemo vidjeti koja će biti druga mapa. I bit će ova, Bot Bash je jedna od najgorih mapa na svetu. Jer mrzim ove kornjače, to jest nisu kornjače, šta je ovo? Ne znam ni sam, neke bube najgore. Više su bubamare, ali sad ćemo da vidimo. Ne znam zašto ne kreće ono naranđasto odavde, onaj mlaz. Što ne kreće to, alo? A, okej, evo ga kreće, vidite polako. I to je to, pogledajte kako mi juri žuta. Ne, presi da mi juriš, glupane. Najviše ih presi da celo svetu mrzim ove bube. 5 od 8, da vidimo koliko njih će sad umre. 7 od 8, i ajde još jedan da umre i to je to, završavamo. Ovo nije bilo teško. Ovo je bila najlakša runda ikada. Hot Wheels.
Не! Окей, морам некако да победим. Значи, треба да погодим сваки овој зелени и не смем да паднем ни једном, људи. Значи, пазите овако, ни једном не смем да паднем. Окей, идем се сад одлично. За сад сам први. За сад сам буквално. Не, нисам први, јел могуће? Ал био сам мало пре. Не знам да ли је паметно да идем по ивици или није, али сви иду по ивици, тако да ја нећу. Па, јел могуће? Е, сад ћу изгубити сигурно. Ја се стварно надам да постоји шанса, али неки су већ узели своје аутиће и већ иду далеко. Да, знао сам. Само не знам да се нигде загледим сад. Морам да будем екстремно брз, не знам нигде да станем. То је то, то је то, то је то. Нема бре, они су већ јако близу. Да, сад сам већ пао овде. Па да, буквално су сви испред мене. Нећу то да ми губи наду, тако да идемо сада, људи, што пре да завршим ово. Окей, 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 имам неке осећаје да је неко већ јако близу циља, људи. Зашто имам осећаје као да... Знао сам. Pazite sad, kad puknem prsima prelaze nivo, idemo 3-4, sad, to je to, prešli smo kao što vidite. Druga mapa su rakete, moramo sad da se potrudimo. Čekaj, kako me je neko već gurno od mog tima, da li je ovo moguće uopšte? Okej, zaustavit ću ove žute ovde, jer su oni glupi, pogledajte sad, oni ne znaju da ja mogu da uzem ovu ovde našu zastavicu. Bam! Ne, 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 ne! Please, moja zastavica neće biti tvoja. Beži, beži odavde. To je to, sklonio sam ga. Mrš, moja zastavica. Tako je, tako je, tako je. Pobeđujemo ih za sad. Šta on pokušava? Čekaj, ti mene zezaš. Pa beži odavde. To je moje. Ne možeš tek tako da uzmeš moju zastavicu. Uzeli su nam ovde, gled koliko ih je. Oh my god, ovo nikako nije dobro. Ja ću da im uzem ovu zastavicu ovde. Čekaj, čekaj, čekaj. Čekaj, čekaj, čekaj. To je to, uzimamo im lagano. Znači, to je sad moje. Ha, kako su glupi, niko mi nije došao ni da me napadne. Dobro, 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 moja, moja, moja. To je to, nice. Pogledaj ovo, on nije ni skontao da sam ja tu. Nema šanse da nas pobede. Zapravo možda ima. Gledaj ovo, jedan sam likić nas napada. Mrš odavde. 7-4 je sada za nas. Idemo da stanemo ovde po ovu zastavicu. Ovo će biti 8 za nas. To je to, to je to, to je to. Zapravo nas možda i pobede. Nemoj u posljednjem momentu da me pobediš, bre. Ne, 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 ne. Pa beži odavde. Ha, ja sam sam sebe gurdao. 5-5 je za sad, kao što vidite. Ili ih ima još kod nas u bazi? Ima ih ovde. Pomerite se iz naše baze, glupani jedni. Oni pokušavaju nas. Okej, pobedili smo, to je to. I još jedna runda za moje gemove. Ovo je moja sigurna pobeda, Block Dash. Ja mislim da sam najveći pro u ovoj igrici. Sad ćete vidjeti zašto. Znači, ja tačno znam šta radim. Samo ću da prolazim kroz rupe koje ostali igrači prave. Ja neću uopšte nešto puno da se trudim. Idemo ovde, prolazimo ovako. Dobro, dobro, dobro. Ne znam zašto sam ovo uradio. Beži, beži, beži. Hteo sam nekog da gurnem, ali to nije bila pametna ideja, izgleda. Okej, okay. Je li moguće da još niko nije pao? Pa šta ja da radim sad? Ajde, padajte već jednom. Prelazimo ovamo. E, neko je pao. 2 od 7. Okej, okay. Sad su još veće šanse da pobedimo, ljudi, zato što kao što vidite, 2 od 7 je. Dobro, dobro, dobro. Okej, okay. Sada smo ovde, valjda niko nema emoltove da me šute ili tako nešto. Ja imam, ali neću da koristim jer sam sebe ću da sabotiram onda. Ljudi, postoji još uvek šansa da pobedimo. Ne! Ne, ne, uf, za malo. Znate koliko je ovo blizu. Dobro, za sad svi prelazimo, za sad smo svi odlični, kao što vidite. Niko za sad nije pao da kažeš da smo svi loši, tako da ide nam odlično. Okej, okay, 3 od 7 još uvek. Wow, ovde su bukvalno provi. Znači, svi najbolji igrači sadom. Ne, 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 ne. Kako je ovo bilo blizu, jeste videli ovo? Pa ja sam bio toliko blizu smrti, ovo je nevjerojatno. 5 od 7. Obavezno gledajte do kraja, da vidite da li postoji šansa da završimo. Dobro, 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 svi su se gurnali osim mene. Okej, okay, idemo ovde. Dobro, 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 6 od 7, samo ja i ovaj lik smo ostali, ljudi. Okej, okay, okej, okay, okej, okay, okej, okay, okej, okay. Neka on umre. Prelazimo ovde, okej, okay. Idemo ovde ovako, okej. Okay. Ne, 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 ne. A, ne, ne, please, želim ja da pobedim. Ko je pobedio? On je. Ja ovo računam kao moju pobedu. U isto vreme smo pali. Za to vreme sada kupimo 1000 gemova, jeste spremni? I to je to, ljudi. Upravo sam kupio 1000 gemova, kao što vidite. Počeli smo sa nula, a sad imamo 1000 na računu. Ostavite like za još Tumble Guys videa, kliknite gore na sledeće video. I ne zaboravite da je rok čokolada sada na shopu.